Već dugi niz godina Crveni krst Stara Pazova i Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova organizuju deci iz hraniteljskih i socijalno ugroženih porodica besplatan odlazak na more. Uz 24-časovni nadzor vaspitača i predstavnika Centra za socijalni rad obezbeđene su im i celodnevne aktivnosti koje dodatno upotpunjuju boravak u Baošićima. Direktno iz Crne Gore su na mališani preneli svoje utiske, a nekima od njih je ovo bio i prvi odlazak na letovanje. Ovdje imamo plažu, imamo drugare, imamo jako lepe, imamo zabave. Nama je ovdje lepo, mi se zabavljamo, jako nam je lepo, svaki dan se igramo. Dan počinje sa doručkom, posle toga idemo na plažu, posle plaže imamo mali predah ili malu pauzu i onda idemo na te neke radionice koje imamo, kao što su za decu neko crtanje, realistički kod nas i prva pomoć. Posle toga idemo na ručak, posle ručka idemo na plažu, posle plaže imamo neke šetnje i onda ide večera. Branka Pantelić, stručni saradnik Crvenog krsta Stara Pazova, iskazala je ogromno zadovoljstvo jer je stotinu dece ove godine poslato na more. Osim aktivnosti kao što su igre bez granica, maskembal, izbor za mis i karaoke, oni pohađaju i kurs Crvenog krsta. Plaža koja je u okviru odmarališta je samo za njih, imaju učitelja plivanja i također spasioca. Sve je podređeno njihovoj edukaciji, bezbednosti i zabavi. Oni imaju osmišljen prosto dan od ustajanja, od radionica gde ih uče prvoj pomoći, voluntarizmu, humanitarnim različitim aktivnostima. U podne imaju normalno, oni imaju pre svega obezbeđeno tri obroka plus užina. Sve to ima jedno određeno pravilo prosto u samom tom odmaralištu kog moraju svi da se pridržavaju. Uveče se to odmaralište zatvara, postoji čuvar i zato roditelji kada pošalju decu preko nas tamo mogu zaista mirno da spavaju. Posle dve godine pauze ova aktivnost se opet uspešno sprovela uz sredstva lokalne samouprave i Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Nadamo se da će ova tradicija da se nastavi iz godine u godinu i da će još više dece iskusiti čari mora.